Što se tiče pripremljenosti, mi možemo da kažemo da onaj deo koji je zavisio od nas, mi smo to, nadam se, sasvim uspešno uradili i spremno dočekali početak školske godine. Ovaj drugi deo, to je stvar viših instanci, drugih organizacija, a nešto na što mi u nekoj većoj meri ne možemo da utičemo, to je dvorište. Pokušali smo da uradimo sve što je u našoj moći, koliko sam mogao da vidim, i izvođači radova se trudili, međutim i vremenski uslovi, a i neke druge okolnosti nisu išle baš na ruku, tako da još uvek dvorište nije spremno, neće skoro ni biti urađeno, ali onaj deo prostora koji je optimalan za decu, koji je na neki način i propisan kao obavezan prostor za korišćenje za vreme odmora i drugih aktivnosti, bit će za neki dan. Kao što ste mogli da vidite, deca su nesmetano ušla u dvorište i smo ograđeni taj jedan prostor gde mogu bezbedno da prolaze i da borave. U onom drugom delu bit će nastavljeni radovi, tako da sam završetak radova i celokupnog projekta ne mogu da predvidim, to ste morali da pitate direkciju i ljude koji izvode te radove. Sve zavisi i od najverovatnije materijalnih sredstava, a i od vremenskih uslova. Ono što roditelje interesuje svakako jeste to obezbeđenje. Hoće li deca biti upoznata, da kažemo, sa tim kako da se ponašaju, s obzirom da je praktično gradilište u dvorištu? Sigurno. Mi smo na nastavničkom veću koje je prethodilo početku školske godine izneli planove. Konkretno ja sam insistirao da se pojača maksimalna odgovornost svih nastavnika i dežurnih i da se podigne nivo bezbednosti dece na najviši mogući nivo, počeo od pomoćnih radnika do mene. Deca će biti već na prvom času upoznata sa tim gde mogu i na koji način da se kreću. Normalno, stalno će dežurni nastavnik u školskom dvorištu insistirati da se ne rade neke radnje koje mogu da ugroze njihovu bezbednost. Činit ćemo sve što je u našoj moći, ja verujem, nije nešto novo kod nas, mi imamo sklonište koje je već 2 godine ograđeno i deca su već navikla da na taj ograđeni prostor, da ne diraju žice, da ne čačkaju tamo gde ne treba. Verujem da će i do kraja ovih izvođenja radova sve uraditi kako trebaju činiti da decu bezbedno. Evo, da se vratimo na početak i da kažemo, kao što sam rekla, za nepunih sat vremena primit ćete jednu novu generaciju đaka koja će započeti školovanje u vašoj školi. Recite nam koliko učenika prvog razreda danas kreće u vašu školu? Pravo ste, od 9 časova planirali smo, bez obzira što su bile neke dezinformacije u medijima o smenama, mi smo preduzeli neke mere, stavili smo i na vratima i preko sredstva informisanja koja su to tačno objasnila, obavestili roditelje o polasku u školu, 9 časova prijem đaka prvaka, kao i svake godine, to je jedan poseban čin i veliko zadovoljstvo svih nas i učenika, i roditelja, a i nastavnika. Od 10 časova je planirana priredba za njih, ove godine imamo 134 prvaka. Eto, svaki ta brojka se stalno menja, danas smo primili još jednog prvaka, ne znamo dok se ne završi taj upis, svi koji dođu moraju da budu upisani, tako da možemo biti zadovoljni, krećemo i ove školske godine sa velikim entuzijazmom i željom da svoje deci damo maksimalno obrazovanje.